Jelena Radulovački ima 20 godina, dolazi iz Renjanina. Prva pesma kojom će se ona predstaviti je pesma Dragane Mirković, Luče moje. Kraj mene njen dečko, Bože dragi, suprug, vidjet ćemo. Koji je bio tvoj savjet njoj pre nego što je izašla na scenu? Šta si joj rekao? Samo da se ne boji i da će biti sve dobro. Znači standardno, standardno, pa dobro, naravno. Vidi, trema je prisutna svakako, tako, ali trema neka zna i da bude dobra, da donese dobru emociju. Može, svašta. Idemo da vidimo. Kaže Dragana Mirković, Luče moje. Kosu sam skratila, šminku promenila, tebe izgubila, a Bog pobedila, tebe izgubila, a život sredila. Refrena, imamo dva panik tastera. Da li si mislio da će to tako da bude? Pa nisam baš mislio tako, ali dobro. Dobro, u svakom slučaju potrebna su tri glasa da bi prošla dalje, a u slučaju ispadanja mora da bude šest panika. Ja se nadam da do toga neće doći. Puta njenog izlaganja imamo dva panika i jedan glas od Viki Miljković. Druga pesma, Aleksandra Prijović, Psiho. E, sada vidimo da li će taj psiho da nam donese malo sreće i bar još dva pozitivna glasa. Šta misliš? Sad ćemo da vidimo. Trebalo bi. Nadamo se. Dva dana nema te, vreme je te, menjam te, ulaziš lagano u crveno. Će nam se desiti, sve ću ti platiti pošteno. Znaju li te tvoje žene, da je banka još kod mene. Ja ću da ih platim, ja ću muke da ti skratim, pa da vidiš kako mogu ja to. Ja ću da ih hitim, da ti dobro neće biti, ma redom da ih popnem na sto. I voleću neko niko nikada, sve to sadnjeg dinara, da li te iko voleo toliko? Znaj, ova igra nema kraj, samo ti provociraj, pa da vidiš kako voli psiho. E, vidi sad, dva panika, dva da. Navijamo za treći glas, ako dobije treći glas, ona ide direktno dalje. Koliko ostane ovako, nepromenjeno, ona ide u baraž, u svakom slučaju... Za sada se, onako što bi se reklo, držimo okej, okej. I volit ću te ko niko nikada, sve to sadnjeg dinara, da li te iko voleo toliko? Znaj, ova igra nema kraj, samo ti provociraj, pa da vidiš kako voli psiho. Evo ga treći, evo ga treći, idemo! Poslednjoj sekundi, ali evo imamo još dva, i Ceca i Đole. Na samom kraju, strpljen, spašen, što bi rekli. Veliki aplauz.
za ovu mladu damu. Bila je smirena do samog kraja, obzirom da je dobila prvo dva panik tastera. Pevala nam je Jelena Radulovački, 29 godina, dolazi iz Zrenjanina i na kraju možemo reći da ima 5 da i 2 panik tastera, što u prevodu znači da ćeš imati mogućnost odabira mentora. Jelena, zdravo! Dobro večer. Dobro večer. Evo, napravila si ovde večeras vrlo interesantnu situaciju. Kada si počela da pevaš, odmah je sevnula putača kod Mare, da ideš kući. Pa onda, pored nje, odmah Mili, druga putača. Ma, ajde, ovo nije za panik, molim vas. Prva pesma je bila za panik. Čekaj. Pa nije za panik, bila je neprecizna dok se... Samo da završim, polako. Da. E, onda se pojavljuje svetlo u tunelu sa Viki. Viki ti daje glas, da. Pa se onda pridružuju Ana, pa onda tamo kasnije Sneža i na kraju Ceca i Đole. Ja sam sve dobre žene. Ja sam na samom kraju dala glas. Na samom kraju. Bosanac, hvala ti za ovo, žene. Bosanac ne kaže ništa. On je ostao rezervisan. Kaže mi, Jelena, baviš se pevanjem? Kako? Baviš se pevanjem? Tako je. Koliko već dugo? 10 godina. 10 godina. Gde si bila do sada? Pa tu i tamo. Tu i tamo. Svuda. Više tamo nego tu. E, sad da vidimo. Ako Mara, ti si krenula... Ja sam dala panik taster. Prva pesma je bila za 18 panik tastera. Tako je. Verovatno te druga pesma povadila nekako, ajde tako da se izrazim. Međutim, ja ne bih i dalje promenila svoj glas iz jednog jedinog razloga. U stvari, sve pohvale za tvoju borbu. Ti si videla dva panika i ti si gurala, borila si se, nisi odustajala, tako da sve čestitke što se toga tiče. Međutim, tvoja boja glasa je jako diskutabilna i to je nešto što se naprosto ne menja, to dobijamo po Bogu, uz neke mikrokorekcije i to je nešto sa čime ja naprosto ne bih mogla ili ti volela da radim, niti mislim da to može donese neki veliki boljitak. Toliko. Mili. Hvala. A gledaj, previše grešaka odmah u prvoj pesmi. Odmah si ušla, prva strofa, sve je bilo falš. Druga pesma, ne znam čime ste se oduševili, ali ona je tu i progutala par reći i jednostavno... Čak mislim da ovo i za boju glasa, mislim da si ti toliko uplašila da nisi ni predstavila to svoju boju glasa. Ja sam i ti si htjela da plešeš, ali i vidim da znaš da plešeš, ali ne idu ti pokreti. Znači, bukvalno si je blokirala, a gledaj, to ovde ne smemo da nagrađujemo. Ovde moramo da kažnjamo. Bože, Mili, pa prvi krug je. Nisi vidio, Mili, kako je Ceco prokomentarisala lice. Pa prvi krug je, šta da nagrađujem? Ceco. Svi su ovdje prvi put. Samo malo. To znači svima istina. Samo malo, Mili. Ceco, šta si rekla? Kako si napravila facu kad je Mili sad ovo objašnjavao? Vidi se da znaš da plešeš, ali nisi znala da plešeš. Mili. Ne, ja sam rekao, vidi se da zna da pleše, ali da se pokreti usporeni od straha i da ne može ni to da pokaže. A gde se to može? Ovdje nagrađuje radi toga što su svi ovdje prvi put i prevazilaženje tog straha. To je... Ono što mi traži. Ana! Ajde, ova devojka nije za panik. Ana. Mili nema talenta da čuje pevača. O tome se radi. Nemaš talenta. Ja nemam talenta da čujem pevača. Nemaš talenta. Pa sam tebi pravio hitove, pa si dolazila kod mene da tebi pravim i tebe da produciram. Ali ja sam već tada bila pevač. Nisam bila takmičar Zvezde Granda. Nema veze. Pa i tim pre. Imala sam jednu osam. Kod mene znači dolaze gotovi i dolazi. Da li ti prošli? Po moje savete i po moje radice. Hvala ti, Mili. Radio sam ja 300 predine. Nisu se čule te pesme u opa. Treba za mene reći da nemam talenta. Kako da te ljubim posle nje. Ajde da skrenemo temu na Jelenu. Ja sam, bez obzira na to što su oni svi čuli, svi smo to čuli i ne treba mnogo potencirati to, Jelena, čula sam da ti ima nekog nerva u tebi. Ima, i čak i u prvoj pesmi sam čula, bez obzira na sve falševe, čula sam da ima nečeg. Zato sam ti, mislim, od srca sam ti dala glas. Jer mislim da si dobar kandidat. Viki! Pa vidi, ko zna da čuje, čuje da ona sve samo nije za panik. Ona se, devojka, uplašila, imala tremu, naravno, prvi put je na sceni i sve to stoji. Ali nije za panik. Šta da radim kad oni ne znaju da čuju? Ma ti možda pričaš šta hoćeš da kokodačeš, ne znaš da čuješ i to je to. Šta ti je sad? A zašto si ti dolazila i plaćaš pesme i da tebe produsira? Ma mi smo svi došli kao gotovi pevači. Da smo došli kad... Šta si njoj radio? A radio mi je ozbiljne hitove. Da li si dobro?
dobro spavao. Dobro, dobro, to je... Voli momke koji piju rakiju i Minu Ćutanja. E, to voli momke to koji piju rakiju, to mi se sviđa. Da li si dobro spavao? Da li si dobro spavao? Ljudi, mili! Da se vratimo temi. Da, da. Devojka, pa vidi, ima tu posle, ima tu da se radi. Prva pesma, sve smo ti rekli, nije bilo kako treba, ali se čuje da tu ima materijala. Tako je, ti si se izvukla, druga je bila jako dobra. Čak ja mislim da tvoja boja glasa može da bude i komercijalna. Uopšte ja ne bi se složila sa Marijom što je rekla da tvoja boja glasa nije lepa. To je moja mišlja. Bogu ja da kažem. Izvoli, Ceco. Ja mislim da ona uopšte nema problem sa tehnikom pevanja. Ona je ovde dobila manje glasova zato što ima problem sa intonacijom. Sve to može da se uobliči, mentor da radi sa tobom, da ti se daju adekvatne pesme uz tu tvoju boju, ti malo zaličiš i na Draganu, malo zaličiš i na Priju. Tako da samo je problem intonacija i negde više stavljaš vibrata gde nema potrebe, apsolutno. Snežo? To je u ovom slučaju sasvim slučajno bilo. To je trema. Pa ne znam, ja ne razumem rečenice ko zna da čuje, ko ne zna da čuje. Svi mi ovde jako dobro čujemo. Pa dobro, malo što se šalimo. Ali kako ko od nas to svoje znanje upotrebljava, to je drugo. Znači, svi smo isto čuli. I svi su ovde u pravu. Ali ono što po mom mišljenju je tvoja situacija, to je da treba probati, jer ti imaš ono što se zove potencijal, ono što se zove neki osnov, a da li će to uroditi plodom ili ne, zavisi od mnogo koje čega. Tako da, koga god da odabereš, srećno ti bilo i dobrodošlo. Evo i da Đole poentira za kraj. Pazi s kime spavaš. Hoću da kažem, pazi koga biraš. Sve što ću ti reći. Gospodine Bosanac, vi ste bili uzdržani ovog puta. Mi samo jedan savet dao kandidatima. Ne morate govoriti koliko... Ko pjeva? Bekut. Neka pjeva. Pevaj. Nemojte govoriti koliko pjevate. Ja mislim da te ovih 10 godina... Prosto unakazilo. Jer kad kažeš da pevaš 10 godina... Nisam ja rekla, nego me... Pitao. Pjeva, uvijek kažete, evo taman, pre 6 meseci. Juče počela. Pre 6 meseci. Neko ko peva 10 godina, ne sme toliko da falši. A koliko imaš godina? Izvini, nisam. 29. 29 godina. Zrenjanin, Jelena, čula si za i protiv sebe. Imaš mogućnost da biraš od njih petoro jednog mentora. Dakle, Viki, Ana, Sneža, Đole i Ceca su ti dali podršku. Ti treba da izabereš ovoga momenta jednu od njih petoro. A da li mogu oni mene da izaberu? Ne mogu. Što ja stvarno ne... Ne, ne, ti moraš da odlučiš da kažeš njih petoro ti je dalo šansu da ih biraš. I dok smo mladi, donesi odluku. Valjalo bi. Ako možeš. Nema ljutje, nikoga se neće ljutiti. Niko se tu ne ljuti. Dakle, najnormalnije. Koga ti vidiš, sa kim bi mogla najbolje da radiš? Ja bih volela Cecu, ako je ona raspoložena za mene. Ceca. Dobrodošla. Evo. Hvala na vas. Jelena Radulovački odlazi u Cecin tim. Hvala na vas. Ove godine sarađivaćeš sa njom. Naravno i već u narednom krugu imaš mogućnost da demantuješ Mariju i Milija. Naravno, onoliko koliko budeš radila sa Cecom i trudila se, tako će i biti. Ne čudi što naš žiri čeka sam kraj da donese odluku, obzirom da bar u ovom prvom krugu oni nemaju pravo da se predomisle. A hajde da vidimo kakve će reakcije našeg žirija izazvati naredni takmičar. Thank you.